Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Nemanja Šarović, predsjednik pokreta Ljubav Vera Nade. Gospodin Šarović, dobar dan, drago mi ste gost. Dobar dan, hvala na pozivu. Na početku da se zahvalim gledalcima, da ih pozovem i da postanu članovi, da lajkuju, podele, komentarišu i da krenemo od ovih beogradskih izbora. Kako vidite to, raspisani su beogradski izbori za 2. jun, veći deo opozicije neće izaći, pojedine stranke izlaze, vi ste pojedine optužili da su fantomske, pa da krenemo redom. Zašto su uopšte raspisani? Nisam ja nikoga optužio. Ja sam konstatovao ono što je činjenica. Vi dugo pratite politička zbivanja i poznajete većinu tih učesnika u kojima govorimo. Evo, ako ste vi spremni da založite svoj autoritet i da kažete da vi verujete da su srpsko-ruska stranka, Petar Đurić i njegov pokret Ćale, ovo je za tebe, ili Dejan Žujović pošteno skupili potpise i da oni zaista imaju tako jake organizacije, evo, ja onda više neću nikada kažem ni reč na tu temu. Zanimljivo je da, na primjer, Petar Đurić je, kad su ga pitali kako je moguće da nisu, ni jedna objava ne postoji na društvenim mrežama. Jeste Srpska napredna stranka koja je pre 5 godina imala 700.000 članova i koja ima apsolutnu vlast na svim nivoima, oni su objavljivali na društvenim mrežama tad i tad, tu i tu, skupljamo potpise. A Petar Đurić kaže da je ta brzina potpisa, skupljanje potpisa, da je to bila mera snage i organizovanosti njihovih opštinskih odbora. A opštinski odbori su toliko jaki da bez objava na društvenim mrežama mogu da skupe potpise. I toliko su jaki da ako su oni skupljali u 6-7 opština potpise, oni imaju ukupno 11 kandidata na listi. Znači, to je 1,5 kandidat po veoma jakom opštinskom odboru. Znači, ljudi nismo svi kreteni, to je valjda, jel vi mislite da je to realno? Ma ne, siguran sam, pogotovo za ove prve dve, za ovu treću nisam siguran, za prve dve sam siguran da nije. Evo, ako Žujović ima jednu objavu na društvenim mrežama i tada je napisao da će notar biti prisutan u njihovim prostorijama, znate gde se nalaze prostoriju? Palmira Toljatija broj 5. Je li vam poznato to nešto? To je tržni centar u Novom Beogradu. Da, i ko tu još ima prostorije, ko je tu još skupljio? Skupljio Lestorović i tamo je sedište koje stranke? SNS, ali tamo ima 150 lokala, tako da. I pazite sad. Ne možemo na osnovu toga. Znači, jedna objava za skupljanje 3 sata. Je li ima ta organizacija opštinske odbore? Pa nema. Je li ih ima evo? Ja znam ljude koji su... Vi znate da su, znate i da su učestvovali na prethodnim izborima sa Tadićem i Radulovićem i otetim bebama, pa su pre toga učestvovali sa Tadićem i ne znam još s kim, i oba puta su bili loši rezultati. Pa ste potpuno jasno da sad u ovom samostalnom izlasku, samostalnom, da će ti rezultati biti još gori. Tim ljudima uopšte nije cilj. Mi moramo da se setimo šta je uopšte cilj bavljenja politiku i šta je cilj izlaska na neke izbore. Tu postoje i određene, da kažem, prednosti, a postoje mane, postoje opasnosti. Cilj opozicije treba da bude smena vlasti, je li tako? Da li vi vidite u našoj opoziciji, kao prvo, volju da se vlast smeni? Pa Vučić bi se naljutio. Pa moguće, moguće. Mislim, ja to pričam već mesecima unazad, Vučić bi se naljutio kad bi to pokušali. Ja ne vidim da postoji politička volja, jer neko pominje reč pobeda. A tvrde, pobedili su 2022. pa pobedili 2023. i dosadilo im da pobeđuju, pa sad... To nije normalno. Znači, zaista, ja pratim dugo sve što se dešava na političkoj sceni, ali ovo što se dešava ovih poslednjih meseci, ja ovo video nisam.
Znači, ovakvu vrstu ludila, ovakvu vrstu kontradiktornosti, danas pričaš jedno, sutra pričaš drugo. Ja ovo ne pamtim. Da ni jedna odluka koja se saopštava ljudima ne može zdravorazumski da se opravda. Prvo se priča o krađi, onda se odustaje od protesta, odustaje se od odgovornosti za one koje su krali, a tvrdite dokazali smo krađu. Pa kažu najvažniji su izborni uslovi i potpišu svi zajedno ako ne bude ispunjenja uslova, ne idemo na izbore. A onda deo tih organizacija, Zeleno-levi front je tu prvi izašao i kaže pa mi smo odluku doneli pre dve nedelje, ali nećemo da kažemo javno, sutra ćemo saopštiti koalicionim partnerima. Saopštiti koalicionim partnerima. Meni to nije normalno. I kako je, ajde da razmatramo situaciju na republičkim izborima i ovu sad, da napravimo paralelu. Tada je napravljena poprilično široka koalicija tih prozapadnih stranaka, je li tako? Zašto? Šta im je bio cilj? Pa cilj je bio da uđu na jasle u Narodnu skupštinu, gde se dobijaju ozbiljne pare za svaki mandat. I onda je bilo, mnogo se volimo, sad smo se konačno pronašli, to što je bilo pet koalicija pre toga, pa je to puklo, ova će sada traje, sad ćemo mi da napravimo čudo. I onda se desilo ono što se uvek dešava. A to je da se odmah nakon izbora te koalicije rasturaju. Ako je negde bilo šanse da se pobedi Vučić, to je bio Beograd. I čak i te neke 4, 5, 6 beogradskih opština, od Novog Beograda, Starog Grada, Savskog Venca, tu je opozicija imala, uslovno rečeno, većinu na izborima ovim u decembru. Ali se nisu održavali opštinski izbori. Da su se održavali tada, opozicija bi pobedila i u tim gradovima. Da li je slučajno što ti izbori nisu raspisani? Govorim o beogradskim opštinama u tom trenutku. Ja mislim da nije. U politici se ništa slučajno ne događa. Ko je birao u kojim opštinama se ide na izbore, a u kojim opštinama i gradovima se neće ići na izbore? Pa birali naprednjaci. Šta su izabrali? Izabrali opštine gde su bili sigurni da će pobediti. Jer su, da li da kažem, znali šta će uslediti nakon toga. Jer tada je bila druga situacija, a sada stranke pojedine kažu mi nećemo, drugi kažu mi idemo po svaku cenu, i to je situacija koja očigledno odgovara samo Aleksandru Vučiću. Zašto mislite na tim opštinama da bi pobedila opozicija? U tom trenutku da, umeđu vremenu on je nastavio sa upisivanjem glasača, znam konkretno za slučaj iz grada na Vračaru, uvek imali između 55 ljudi u toj zgradi, sada ima 90. Znači, nije u pitanju da je on negde nekoga upisao, nego može da se dogodi da baš na tim opštinama da on ima ubedljivu pobedu. Da. Ne zbog toga što to žele pravi stanovnici tih opština, nego što će on dovesti svoje. I ti svi njegovi koji dođe, oni će izaći na izbor. I konkretno u ovoj zgradi, gde je pobeđivala opozicija, sada će sigurno izgubiti. Evo zašto sam siguran. Razlika u korist opozicije na tim opštinama je prevelika. Bila. Bila 17. decembra. I on je upisao koliko treba. Ako, a ne može da upiše, znate, vi znate koliko je bilo birača, vi ne možete sad upisati još trećinu birača ili još polovinu. Vi ne možete u opštini gde ima 55.000 birača, šta je onda mala krst? Sad ali evo ako mogu završiti, znači ne možete vi za 4 meseca reći, evo sad na Starom Gradu postoji 75.000. Ili na Vračaru, ili na Savskom Vencu povećati na taj način. Evo, bilo na Savskom Vencu, ne znam, 39.000, a sad će biti 65. To je nemoguće. A neće, stavit će 45 i pobedit će. Pa neće. Neće ni to. Ja vam garantujem da toga neće sada ni biti. Znate zašto? Zašto to Vučić u ovoj konstelaciji snaga i ne treba?
sve ovo što se radi prethodnih dana ima ozbiljan uticaj na biračko telo. Znači, vi gledate sad ljude koji su do juče govorili idemo da pobedimo, važno je ovako i onako, jedinstveni smo. Gledate ih iz dana u dan, kako jedni o drugima najgore moguće govore, kako jedni druge optužuju. I to je nemoguće da prestane. Znači, ovaj deo te koalicije Srbije protiv nasilja koji je izašao i ovi koji su proglasili bojkot, oni su sad krvni neprijatelji. I jedni druge optužuju za budući neuspeh. I ja danas mogu da vam kažem šta će se dogoditi 2. juna. Kao prvo, evo, garantujem. To je moja procena na osnovu mog poznavanja političke situacije. Da sad neće se brojati glasovi onako da do iza ponoći nema nikakvih rezultata. Sećite se kako je bilo na prethodnim izborima, što je potpuno nenormalno. Slažemo oko toga. I vidjet ćete sad da će brojanje rezultata ići neuporedivo brže. Sad će možda oko 10 već da izađe Vučić. I šta će reći? Reći će sve smo vam dali što ste tražili. I kontrolu biračkog spiska, i slobodu medija koja ne postoji, i spajanje izbora koje opozicije ne odgovara. Sve smo vam dali što ste tražili i opet smo vas pobedili. A šta će onda da kaže? Onda će da izađe Radomir Lazović i Dobrica Veselinović i Savo i da kažu da ste vi izašli, onda ne bi bio ovakav rezultat, onda bi su mi sigurno pobedili Vučića. A Đilas, Miloš Jovanović i ta ekipa koja je rekla mi ne izlazimo, oni će da kažu vi ste dali legitimitet Vučiću. I onda dolazite do toga da se zapravo niko od njih ne bavi onim što bi trebao da bude prvobitni cilj. A to je pobeda. Jer kad gledate onu parolu biram borbu, time se taj deo prozapadne te koalicije određuje ne prema biračima. Ne nude oni ništa biračima. Oni se određuju prema ovom drugom delu koalicije. Ljudi, što nije normalno. Vi treba da se obratite biračima. Da njima nešto obećate, da njih ubedite da izađu na izbore i da za vas glasaju. Jedino oko čega se oni bore, bore se oko svojih ličnih pozicija i bore se da ubede biračko telo da je kriv onaj drugi, a ne on. Pobedu više niko ne pominje. Ako biste pitali opoziciono opredeljene birače, šta je to što oni biraju? Borbu ili bojkot? Oni bi rekli ne, mi biramo pobedu. Jer to je jedino što zadovoljava ljude koji su opozicija u Beogradu, od takvih je većina. Šta ste vi odlučili? Da li izlazite na ove izbore ili ne? Ne. Ne. Mi nećemo izaći na ove izbore, iako smo se ozbiljno pripremali. Kad su raspisani ovi izbori, niko nije mogao... Pazite, tada je još uvek nastupala ova koalicija Srbija protiv nasilja zajedno. I oni su suštinski blokirali sve druge političke stranke njihovim pregovorima. Oni pozivaju režim, pa se onda odlažu razgovori, pa neće biti ove... Odlažite imaju najviše. Tako je. Ali, evo da gledate, u toj situaciji, tada su samo ovi koji su 100% na Vučićevoj strani. I sve te lažne liste o kojima govorimo. Oni su rekli, mi izlazimo na izbore bez obzira na sve. Jer Vučiću je potrebno šarenilo, Vučiću je potreban legitimitet. Da sam ja u tom trenutku rekao mi izlazimo na izbore i krećemo da prikupljamo potpise, znači ulaziš u nešto gde ne znaš kao prvo da li će izbora biti. Ili će se dogovoriti. Jedan od zahteva koji su svi potpisali 9. marta, to je 6 dana nakon raspisivanja izbora, oni su svi potpisali zahtev. I Radomir Lazović, i Miki Aleksić, i Pavle Grbović, i Demokratska stranka Lutovac, oni svi potpisali zahtev da se odlože izbori za 6 meseci, je li tako? I kako vi na osnovu toga onda da kažete ja idem na izbore bez obzira na sve? Ne možete. Prinuđeni smo da čekamo rasplet da vidimo šta će biti. I sve što se odigravalo
je bio najgori mogući scenario za Beograđane. Najgori mogući, jer je to jedini scenario koji omogućava Vučićevu pobedu. A to je da prvo dozvolite da prođe što više vremena, a da onda se podeli opozicija. I da jedni kažu izlazimo, da drugi kažu ne izlazi. Jer ako bi kompletna opozicija rekla ne izlazim na izbor, znači ovi koji izigravaju jole ozbiljnu opoziciju, onda ti izbori apsolutno ne bi imali nikakav legitimitet. E onda neka Vučić... Ali ovako, tri stranke, onda neka Vučić, tri jake stranke ne izlazi. Ali ja govorim, neka onda Vučić pravi izbore sa Nestorovićem, sa Petrom Đurićem, sa Dejanom Žujovićem, sa rusko-srpskom strankom i ostalim fantomima koji će tek izaći. Najavljeno je još 4-5 lista fantomskih. Jedno, podneli su te liste i u Novom Sadu. Pa, svako zna da je to... Jedno je pitanje, ja ne znam šta se desilo sa iskrenošću u politici. Svi koji se bave politikom će vam potpisati glavu, staviti na panj da sam sve u pravu za ovo što sam rekao za te fantomske liste. U kakvim ste odnosima sa Mikijem Aleksićem? Ni u kakvim. Da li ste imali sastanke povodom prikupljenja potpisa? Ne. Nikada? To što ste, ta informacija koju ste vi širili. Nisu nigde širili, prvi put vas pitam. Zlavo i vi, razgovarali smo pre toga... Jedni čovjek kome sam rekao je vaš koalicijni partner. Razgovarali smo i pre toga. Znači, ja sam rekao, zaista potpuno vam je pogrešna ta informacija. Ne znam ko vam je dao informaciju. Znači, poslednji put sam se video sa Mikijem Aleksićem kad je dolazio u prošloj kampanji da snimi emisiju kod mene. Znači, to je ta vaša informacija, su mi sedeli u Kosovskoj, apsolutno nije tačno. Znači, on nema nikakav problem, pitajte i njega, pitajte bilo koga. Znači, potpuni, verujte, potpuni promašaj. Šta danas mislite o Informeru? Pa sve najgore. I o Draganu Vučićeviću? Apsolutno. Da li biste gostovali tamo? Pa ja bih generalno gostovao na svakoj televiziji. Mi smo razgovarali o tome i ranije. Jedina je sad razlika kako biste se ponašali na toj televiziji. Ja mislim da neko ko se bavi politikom nema taj luksuz, ja ga bar nemam, jer se na televizijama jako retko pojavljuje. Da biram sagovornike ili da biram televizije na koje ću ići. Vi vidite poplavu jednog dela, odnosno te lažne opozicije, koja se ne skida sa režimskih televizija. Evo Gajić je novi Nestorović, novi hit na režimskim televizijama. Eno ga u Ćirilici, eno ga u Informeru, eno ga u Kuriru, eno ga svuda. Je li to prava opozicija? Kako se do toga dolazi? Kako se do toga dolazi? Jedino je razlika da li ćete vi, kad odete na neku od tih televizija, govoriti ono što govorite i ovako, da li ćete tamo reći Vučić je izdajnik, Vučić je lopov, pa, pazite, mogu je to da kaže i Gajić. Šta on radi? On hvali borbu srpske delegacije u Ujedinjenim nacijama, koje će sasvim sigurno rezultirati porazom koji je Vučić prvog trenutka najavio. Ne, prvo rekao, sigurno ćemo biti poraženi, ali ulazimo u borbu. I tu postoji velika sličnost između dela opozicije i Vučića. Kao što Vučić najavi poraz pa ide u Ujedinjene nacije da se ponosno bori, tako i ovi izlaze na izbore, apsolutno su svi svesni da u ovakvom scenariju, u ovakvoj konstelaciji snaga nemaju mogućnost da pobede. Ne postoji teoretska šansa da pobede. Teoretska šansa ne postoji. Jedino se spremaju zbog, da kažem, međusobnog obračuna da vide šta će reći. Ništa ih drugo ne zanima. Ili ima još neki razlog što ste ne pitali za Informer? Naravno da postoji, znate vrlo dobro. Recite. Gde je zaposlena vaša supruga? Govorite o iskrenosti, o opoziciji, o principima, o svemu tome. Danas ste puni dezinformacija, gospodine Stefanoviću. Dobro. Moja bivša supruga, i vi veoma dobro znate da sam ja razveden. Pitam za sadašnju suprugu. Ne, nemam sadašnju suprugu. Ja sam razveden i od druge žene. I moja bivša supruga
Pa znate i sami da idem kad su deca kod mene, da jedan vikend jesu, jedan vikend nisu i tako dalje. I znate da idem stalno po decu, uzimam, vraćam. Znači, 2021. godine, krajem 2021. godine smo se mi razišli. I to što se ona zaposlila drugovi, možete vidite po prezimenu tamo koje piše. Jel piše prezime Šarović tamo? Ne piše. Piše neko drugo, piše devojačko prezime. Tako da, to je isto neka stvar koja se na najpodliji, pokvareniji i najpodmukliji način provlači po mrežama, kao on priča jedno, a žena mu radi na Informeru. Znači, radi bivša supruga sa kojom ja imam dvoje dece, koja u vreme dok je bila sa mnom, znači dok smo bili u braku, nije tamo radila, koje ja se sa tim ne slažem, ja sam njoj to rekao, ali ja nemam tu nikakav apsolutno mogućnost uticaja. Ona vodi svoj život, ja vodim svoj život, možda se ni njoj ne sviđa ovo što ja radim, da je sviđa, verovatno bismo i dalje bili u braku, ali evo, hvala vam u krajnjoj liniji što ste konačno to pitali, da ne bi koje kakvi idioti to provlačili na perfidne načine ovde i onda, znači, nemam nikakav... Dobro, bolje razjasniti. Naravno da je bolje razjasniti. Kako vidite to? Ima li još neko nezgodno pitanje za mene? Dobro mi ide danas, baš sam u odličnoj formi. Ne sumnjam. Vi ste navikli da postavljate nezgodna pitanja kao dok ste bili u ulozi voditelja. Koliko tu zapravo je to slučajno, koliko su tu umešali prste, režim, ne kažem i ova firma sa brda i svi ostali? U šta? U to. Koliko se on bavi Vučić i privatnim životima opozicionara? Pa ja zaista... Pa i novinara, pa i svih ostalih. Zaista, ne znam šta da vam rekao o tome, niti razumete, to je deo nekog mog privatnog života. Uhapšenje ste na slavu. I to je... Ako se dobro seća. I to je, da kažem, deo... Znate, to su stvari koje su pre svega između nas. Svako od ima i vi imate svoj neki privatan život i neke, da kažem, veze ili brakovi ili kako god koji su iza vas, to nije nešto što treba bude tema ove emisije. Znači, da zaista nemam razloga da ja nikada nisam govorio ni o prethodnoj supruzi, niti mislim da treba, da kažem, ja i sa jednom i sa drugom ženom imam decu, i ta deca su nešto što će nas povezivati. Hvala Bogu, nek su živi i zdravi. Meni je danas sinu rođendan, vi znate da posle ove emisije trčim njega da pokupim, onda tu drugu decu. Znači, to je nešto što je ljudski i što se svakome dešava. Vi znate koliki se broj brakova razvodi u Srbiji, znate da nije lako živeti, znate da je ovaj život koji mi vodimo poprilično izazovan. Ja sam od 3. novembra 2020. godine na birovu. I za razliku od mnogih... Bez prekida do sada? Bez prekida, apsolutno bez prekida. U neprekinutom trajanju. Znači, onda nije tačno, ni onda ste zaposleni na KTV-u. Isto informacije sa društvenih mreža. Pa, evo ja, ljudi, mogu da, ne znam, da izvadim neku potvrdu, mogu da donesem radnu knjižicu. Poslednje što imam, znači, do 3. novembra sam bio 2000. godine, sam bio u Skupštini. Ranije ste u Skupštini imali, kad završite mandat, imali ste 6 meseci u Skupštini, dobijali ste 70% osnovne plate, pa ste onda 6 meseci bili na birovu. Onda je to smanjeno na 3 meseca u Skupštini, pa 3 meseca na birovu. Ja sam uzimao tih 70% plate 3 meseca u Skupštini. Onda se prijavio na biro, dobio tamo nekih 30 nešto hiljada, onda kao za naredna 3 meseca da dobijem. Dobio to rešenje, dobio te dve isplate, treću čak i nisam. I onda, pošto... taj gradski zavod za nezaposlene je doneo to rešenje, a onda sam dobio posle 2 i nešto meseca od Republičkog zavoda za zapošljavanje
da su oni vršili kontrolu i da su videli da ja nemam pravo na to, pa su poništili ovo osnovno rešenje gde sam dobio 3 meseca na birovu da dobijam onu minimalnu nadoknadu i onda su mi rekli da imam 8 dana da vratim i taj novac koji sam primio, inače će me tužiti. Znači, ni jednog jedinog dana nisam bio zaposlen na KTV televiziji ili bilo gde drugo. To što sam radio... Znate, su radili fotomontažu vašeg ugovora na Twitteru. Ko? Nisam to ni video. Ne, sa koje naziv nalog mogu da vam pronaći. Aj, molim vas, to mi pošaljte, zato što sam sad počeo u zadnje vreme, sve te koji tako iznose laži, ja to lepo tušim. I ove Informer, Kurir, Republiku, Blic, sve. Šta god objave protiv mene što nije tačno, znači ja lepo pijam jednu ženu advokata koja se time bavi, ja samo njoj prosledim, ona njih tuži, pa kad bude za 2-3 godine, bolje nek isplate i ti 50-60 hiljada koje isplaćuju, jer šta je, na primjer, sada veliki problem? Neko sad može na naslovnoj strani novina da napiše procesi ti postupci traju po 2-3 godine. I posle 2-3 godine vi dobijete od suda 50-60 hiljada dinara nadoknadu za to što je urađeno. A šta je zanimljivo, ovo je pričao s jednim prijateljem, znači ako objavite fotografiju nečiju bez autorskih prava, po 200-300 hiljada dinara dosuđuju za fotografiju, jeftinije čovek od fotografije. Znači nisam, ja vas molim, kad ima takve stvari, no, zaista nisam, ja sam video to, čuo sam to, ljudi pričaju. Ne ima ali, ceo ugovor kao... Nisam video, ali evo jedva čekam da tužim. Znači evo sve molim kad ima takve stvari. Znači moja ideja, uopšte tamo nije bila da se ja zaposlim kao novinar i da ne znam nija šta. Nego moja ideja bila da neke stvari rasvetlimo, da razgovaram sa određenim ljudima sa kojima nisam imao priliku do tada na taj način da razgovaram. Prva emisija je bila sa Borisom Tadićem. Ja se apsolutno nikad nisam slagao sa njegovom politikom. Ali nikad nisam imao priliku. Ja sam jednom bio u nekoj emisiji gde je bilo ono obavezni termin predstavljanje na RTS-u, neka debata. Pre, da li je to bilo 2014. ili je ovo jedan jedini put. Znači, ovo je sad bila prilika, ta emisija s njime trajala, ja mislim, 2 sata i 40 minuta. I mogli smo da razgovaramo o različitim stvarima. I pitao sam i njega nezgodnih pitanja dosta, i on je za neka pitanja rekao, ovo me niko nikada nije pitao. Znači, pokazalo se da to jeste bio dobar potez, ljudi su to pratili, ima to zaista, mislim, velikog uticaja, i delili među sobom i po društvenim mrežama i na ovaj i na onaj način. Dakle, potpuna izmišljotina, to je broj 3. Ja se izgleda dosta dobro kotiram u narodu kad ima dosta tih dezinformacija i sve više tih dezinformacija koje se plasiraju. Ja se nadam da ćete vi mene malo češće zvati i da ću ja imati priliku. Pa ima ih dosta. Da ću ja onda imati priliku sve to... A ne znam kud češće da vas zovem. Mislim, nam je ovo 17. gostovanje. A dobro, malo sam proredio u zadnje vreme sa nešto češće na klupi za rezervne igrače, ali dobro, valjda će se... Ne znam koji političar ima veći broj gostovanja od vas. I to promeniti. Ajde, brojat ćemo posle emisije. Kad smo već kod toga, vidimo ovde opet Zlatnu Kamilu ste doneli u studiju. Da. To je bilo pre koliko sad već ima... Otkad to optužili Aleksandra Vučića da je ukrao Zlatnu Kamilu? Ne, ja nisam njega optužio. Ljudi, znači, kad kažete kod nas se stalno to polazi od te neke pogrešne pretpostavke. I kaže se optužba. Nije nikakva optužba. Bilo ko od vaših gledalaca sad ukuca Agencija za sprečavanje korupcije u Google. Kad izađe link, sajt, Agencije za sprečavanje korupcije, tamo uđete, imate pretraga registara. Pa u toj pretrazi registara postoji prijavljeni pokloni javnih funkcionera. Aleksandar Vučić kao javni funkcioner, potpredsednik vlade, pa predsednik vlade, pa predsednik republike, je dužan u skladu sa zakonom da prijavi sve poklone koje dobije prilikom vršenja svoje funkcije. I Aleksandar Vučić je prve godine
prijavio svega nekih 12-13 poklona. Po zakonu svi pokloni koje dobije javni funkcioner postaju državno vlasništvo. Vlasništvo vas, mene, znači svih nas, jer država je naša. Problem je u Srbiji što niko Srbiju ne vidi kao svoju. Po zakonu svi pokloni postaju vlasništvo države. Izuzetno, javni funkcioner može zadržati neki poklon pod uslovom da ne prelazi, prvo je bilo 5% prosečne plate u Srbiji, a onda je taj iznos povećan na 10%. Znači, u to vreme to je neki iznos 20-30 evra, može biti vrednost koju je Vučić mogao da zadrži. Vučić na jednom sajmu naoružanja, gde on kao ministar odbrane potpisuje posao koji je vredan desetine miliona dolara, dobija od svojih, od Arapćana, što bi rekao Šojić, od svojih arapskih partnera, dobija zlatnu kamilu. Ja sam objavio i video snimak, objavio sam i slike gde se vidi kao prvo jedna luksuzni jedan kovčeg, vi ste videli to, pa unutra, znači, statua kamile od zlata. To je nešto što vredi desetine hiljada evra ako samo govorimo o težini zlata. A da ne pominjemo sad neku umetničku vrednost i tako dalje. Vučić prijavljuje Agenciji za sprečavanje korupcije da je to plastična kamila koja vredi 400 dinara. Pa ste plastična kamila 400 dinara. Arapi poklanjaju 4 evra. Arapi po 3,5, nije ni 4. 3,5. Pa ste Arapi poklanjaju, znači, na skupu takve važnosti. Kriza. To je neverovatna kriza. Ne, cveta cveće na to preduzeće. On je tada primio i Dimitrija Rogozina, potpredsednika ruske vlade. I od njega je dobio srebrni onaj ruski samovar za čaj. Njega je isto procenio na nekoliko stotina dinara. On se sreo sa mnogim važnim ljudima. Pa ne znam, dobio je, na primjer, od šejka Bin Zajeda. Tada je bio njihov prvi susret. Dobio je umetničku sliku. Mislim da je, imaju tamo i dimenzije, da ne pogrešim, da li metar sa 70 centimetara, ali nije ni bitno toliko koje su dimenzije. Znači, dobio je umetničku sliku i nju je procenio na 700 dinara. Pazite, Šejk Bin Zajed, koji je drugi put kad je dolazio u Srbiju, doneo na poklon 3 blindirana Mercedesa u vrednosti od 3 miliona evra. A prvi put je doneo, pazite, umetničku sliku, vrednosti 700 dinara. Sad neko da ode kod Kineza ili tad, ne možete prazno, platno te veličine kupiti za taj novac. A gde je ram, a gde je umetnost? Pazite, umetnička slika piše. I Vučić je zadržao sve poklone od prvog do poslednjeg. Ja sam podneo krivične prijave. Ja sam podneo prijave Agenciji za sprečavanje korupcije. Agencija za sprečavanje korupcije odgovara da oni nisu u skladu sa zakonom, da oni nemaju mogućnost da proveravaju vrednost poklona. To znači da je Vučić i ta tri Mercedesa blindirana od 3 miliona, znači po milion svaki, on je mogao kaže da vrede 3 evra, pa da zadrži i njih. A to naravno nije tačno, jer u zakonu direktno, u ovlašćenjima agencije, stoji da proveravaju da li su funkcioneri prijavili sve poklone koje su dobili. Morate agenciju da prijavite, tako. Ali ja prijavio. Ne, ali sad morate agenciju da prijavite. A kome da prijavite agenciju? To treba isto vidjeti. Pa nema kome da se prijavi. Znači oni kažu nismo ovlašćeni u skladu sa zakonom. U zakonu direktno piše. Onda ih se reformiraju. Pazi, ja sam za to apsolutno, ali u zakonu direktno piše da proveravaju, kontrolišu vrednost poklona, jer kako vas sprečavate korupciju? Ako dobijete nešto što vredi 100.000 evra i prijavite da vredi 5 evra i to stavite u džep. Agencija kaže, mi nemamo s tim ništa. To je ludilo potpuno. I ima čitav niz poklona koje nije prijavio. Dobio ih javno, dobio ih, znači, mi smo objavljivali, imate video snimke od ozbiljnih državnika, dobijao ozbiljne poklone. I objavljuje, evo on objavljuje dan danas, on je dobio od ovoga vladara, sultana od Bruneja,
Ne, ba, ovoga nije, nego od Bahreina. Znači, on je dobio dva psa. To je Rasala Luki. To su psi koji, znači, njihove nacionalne životinje, da kažem, njihov nacionalni ponos, i to su psi koji vrede desetine hiljada evra ili dolara, kako god. Jedan pas. I Vuč, postoji snima kada je on to dobio, i on je rekao da će se potruditi da im pruži dobar dom u Jajincima. Nije prijavio uopšte Agenciji za sprečavanje korupcije, a eno ga objavljuje po Instagramu kako se igra sa tim psima. Ja imam te fotografije sačuvane sa njegovog Instagram profila. Znači, nije prijavio uopšte da je dobio, nesporno je da je dobio. Ili će nas ubeđivati da je vladar Bahreina i njegov brat od tetke, ili da su ortaci iz srednje škole, pa da to što je dobio nije dobio prilikom vršenja funkcije, nego su ovako razmenili poklone kao stari prijatelji. Dakle, Vučić nije pošten, Vučić je lopov. I ova Kamila, zašto sam je doneo? Ona simbolizuje njegov lopovluk. I to pokazuje da je on na početku karijere krao onoliko koliko je mogao. Tad je bilo dovoljno i 10, 15, 20 hiljada dolara, nešto, ima tu jeftinijih poklona. Ali poklona koji svakako prevazilaze onaj zakonski maksimum do kog mogu da zadrže poklone. A onda je krenuo na više. Znate, on je sad u ozbiljnoj ekspanziji, pa napravili Beograd na vodi, pa sad, i tu su milijarde evra profita. I onda su rekli, pa vi kako nama dobro ide ovaj lopovluk, ajmo još 270 hektara za Beograd na vodi. Zamislite vama neko da da 5 ari na toj lokaciji. Na toj lokaciji. Pa vi ste boga čovjek. Sa 5 ari, ne sa 5 hektara, ili 50, ili 250. 5 ari na toj lokaciji oko milijon evra. Ljudi, o tome vam pričam. Oterate te narkomane, pacove i zmije i uzmete milion evra. Jest. Sa pet ari. Sa pet ari. I ne treba budete pametni, ne treba da imate nikakav kapital. Samo kažete, ej, imam taj plac, ajde da vidimo ko će da gradi, uzmete svoje procente, 40%, 35%, 40% kvadrata i u poslovnom prostoru, i u stanovima, i u svemu. Pritom je taj profit neuporedivo veći. Znate, ljudi dobiju, kad imaju plac, pa daju nekome da zida zgradu, dobiju po 35-40% stanova i lokala koji se naprave, i na zgradama, a pazite, znate šta je velika razlika? Velika je razlika. Da li grad raseljava, da li grad podeli stanove ovima koji su živeli kao što je bio slučaj u Beogradu na vodi, da li grad vrši komunalno opremanje, da li ste vi prioritet svih prioriteta. I jedna druga stvar, građevinski, nije isto da vi pravite zgradu od 5 spratova ili pravite zgradu od 35 spratova. I nije isto da li je vama jedan nivo 500 kvadrata ili je jedan nivo 5000 kvadrata. Jer što je veća zgrada, to je jeftinija gradnja i to vi možete dobiti veći procenat. Drugo, jedno je kad vi kažete, evo, košta me 500-600... Dobro, ali nesporno je u Beogradu na vodi da ti kvadrati vrede bar, cena radova da je bar 500-600 evra. Pa, evo, ljudi koji prolaze Savskom mogu da vide, znači, podignuto ona je betonski stubovi, a sad između, znači, govorimo o spoljnim zidovima, zidaju i tongom. To je najgori Siporex blokovima. To je najgori i najjednostavniji mogući i najbrži vid gradnje. Ne izmišljam ništa, znači kad krenete ka Mostarskoj petlji, vidjet ćete to sa desne strane, znači beton, ono izliveno što treba od betona, i onda i tong blokovi, ili ako se vraćate... Per vi ste ljudi kupuju dobrovoljno tamo stanove. To je pa drugo pitanje. Šta je suština? Nije isto. Da li vi kvadrat prodajete, izgradite ga za 500 evra, pa ga prodajete za 2000, pa onda nekome date trećinu kvadrata, ili izgradite za 500, pa prodajete za 4, 5, 7, 10 hiljada evra. Onda, naravno, imate značajno više prostora za tako nešto, i ostalom, ne postoji takva lokacija. Vi ćete dobiti kad negde, ne znam, po Voždovcu, u nekoj maloj uličici zidate zgradu, dobijete trećinu kvadrata. Ali ljudi, ovo je mnogo profitabilnija lokacija, ima mnogo više prostora
za te vrste dogovora. To je valjda potpuno jasno. I lopovluk je neuporedivo veći. Pa pogledajte Expo. Ljudi, tu će isto milijarde izvući. I šta će Srbija da predstavi na tom Expo? Pazite, to nije ona svetska izložba gde se prikazuju dostignuća u svim oblastima nauke, života, tehnike i tako dalje. Ovo je sport i zabava. Koje je to dostignuće? Pazite, Srbija, kad ima smisao neki sajam? Ima smisao kad vi ga držite da nešto prezentujete svetu. Da dođu ljudi pa da zaključe sa našim fabrikama nekakve ugovore, da uzmu neke franšize. Šta Srbija može da ponudi u sportu? Da ponudi zvezdu koja je fudbalski klub, ima 70 miliona evra duga, iako je Terzić pre godinu dve govorio da su vratili sve dugove, je li tako? Gde privatna firma u kojoj je suvlasnik sin Zvezdana Terzića pozajmljuje pare Zvezdi. Više para ima porodica Terzić nego Zvezda. Hoćemo taj koncept da ponudimo, pa možda dođe Real Madrid, Fiorentina, Bayern, da kažu, ubre, što je ovo dobro, daj mi to da primenimo, daj mi da našim navijačima damo da grade po Parizu, po Londonu, pa ovo je mnogo dobar sistem, hoćemo to da ponudimo. Mi nemamo šta da ponudimo. Dobro ime o pevačici. Možemo Vučića kao sportsku trenera. Pa jeste, to što se tiče zabave, možemo ponudimo pevačice, iako mi nemamo industriju, znači tu muzičku industriju mi nemamo. Ovo Grandi, ovo ostalo. Mi nemamo. IDJ. Ali to... pa možemo u nekom drugom smislu možda da ih ponudimo. Vi znate da je Beograd na vodi sad centar prostitucije u Beogradu i izgleda, možda je to taj veliki plan da postanemo centar prostitucije u... To sam pričao još pre tri godine, da budemo Amsterdam 2. Tako je. Koju zabavu? Dobra hrana i jeftine žene. Je li to budućnost Srbije? Je li to naša ponuda? Expo će koštati 17-18 milijardi. I oni kažu, to je projekat od nacionalnog značaja. Da ste čuli za neko hapšenje u Beogradu na vodi i zaplenu droge? Kaže, ne važi zakon o javnim nabavkama. Suštinski je Expo samo bolji naziv za ukidanje zakona o javnim nabavkama. I kad su pitali, pa čekaj, bilo 2 milijarde, pa 4, pa sad 17-18, a Vučić kaže, da, ali Expo su i autoputevi, Expo su i mamografi u Merošini, Expo je, sad je sve Expo. Zašto? Zato što onda nema zakona o javnim nabavkama. Nema tendera. Nema ničega. Neposredna pogodba, žurimo... Znači, to će biti onako zaista neverovatna pljačka. E, to oni rade. Hteo sam jednu samo paralelu da napravim. Mi imamo poljoprivredni sajam u Novom Sadu, koji ima tradiciju 100 godina, koji košta 5 miliona evra. Otprilike je tu svake godine. I to je sajam gde dolaze ozbiljni proizvođači iz inostranstva i traktora i mehanizacije i te pomoćne opreme i tako dalje, i gde dolaze i naši poljoprivrednici. Znači, gde oni mogu da nešto predstave, gde oni mogu nešto da ponude, gde oni mogu da zaključe ugovor o prodaji, da li pšenice, da li vina, da li ovoga, da li onoga. Znači, tu zaista Srbija ima nešto da ponudi. I drugo, može i da vidi neku tehnologiju, da li je za navodnjavanje, da li je za ovo, da li je za ono. I od tog sajma vi možete da očekujete neki profit, neku dobit, neki boljitak za Srbiju. Kakav boljitak može u Srbiji osim farse? Napravit ćemo nacionalni stadion. Evo, kažu, sad za 1. maj kreće, ne znam kada će biti emitovana emisija, ali verovatno ili pre 1. maja. Malo ili... posle. Malo posle 1. maja. Dobro, mi snimamo 29. Da i to znaju gledalci, 29. aprila. Znači, ljudi, mi kopiramo neki stadion koji već neko napravio. Sad na mes, konkretno. Mi nemamo neko sad genijalno tehnološko rešenje, pa da kažemo, evo, pogledajte šta smo napravili. Nema niko, ima tipski su stadion. Tako je, pa da onda sad neko u svetu angažuje naše građevinske firme, da angažuje naše arhitekta, kažu, ovi ljudi su genijalci, napravili bolje, brže se ulazi, izlazi,
napravili za manje para, napravili kvalitetnije, primenili neku novu tehnologiju koja do sad nije viđena. Toga nema. Znači, ne možete vi prikazati nešto što u svetu odavno postoji. To je besmisleno. Odete tamo, kupite auto i prikažete ga ovde. Pa to je... Šta ima Srbija od toga? Nema apsolutno ništa. Znači, u Srbiji je sve postalo prevara i, nažalost, niko se ne bavi tim. Ali dobro, evo, Srbi generalno kao narod vole da ulažu u muziku i u sport. Pa volimo veliki, mi svi... Veliki broj Srba voli, onako kad najde pevačica ili da časti muziku ili da zadene. Jeste. Pare. Generalno, Srbi su opredeljeni ka, masovno, nažalost, su opredeljeni ka ulaganju u muziku. Voli da gurle crvenu u harmoniku. Ma i mnogo više od crvene. I to je sve lepo. Ali, pazite, ako nas ima 6 miliona u državi, a ako se tamo troši 18 milijardi, onda je moglo da se podeli da svaki stanovnik Srbije dobije po 3000 evra. Evo da do kraja banalizujem. Pa da imamo ljudi za kafane, da se to ugura, da možda neko i ode Đokovića da gleda za 3000 evra, ja mislim da može i do Roland Garrosa da se skokne, da se pogleda neki meč ili da se ode do Amerike, da se pogleda Jokić na nekoj utakmici za 3000 evra, sigurno može. Je li tako? Pa šta Vučić nama da pare? Pa, naravno da on neće nama da pare, on će gurne pare u džep sebi. Ali vam govorim o tome da je ovo najgori mogući način trošenja sredstava. Jer kada Vučić pravi to što pravi, nacionalne stadione, autoputeve, od toga nema profita. To nisu pare koje će se vratiti. Kao prvo, mi te, sve što se radi, radi se iz kredita. Radi se tako što se država zadužuje. Jedno je da vi imate pare, pa kažete potrošit ću na ovo ili na ono. Pametan čovek potroši pare tako, plasira taj kapital, ne da bi mu nestao. Ne da bi sutra imao još veći trošak da ga održava. Jer mi ćemo te stadione koji izvrjeno, videli ste onaj za Katančan u Zaječar, to treba održavati, to košta. Pa košta će i taj nacionalni stadion. Imali smo sad dva derbija Zvezde i Partizana u 3-4 dana. Poluprazna Marakana u oba derbije. Znači, mi ne možemo, nama je sport na tom nivou, da ni 2-3 puta ili 4, nije ni bitno godišnje, kada imamo derbi, mi ni tad ne možemo prodamo stadion. Pa šta će nama novi stadion? Zar nije bolje uložiti u poljoprivredu? Ajde da podelimo svakome, vidite da je sve toplije. Ajde svako ko nešto proizvodi u Srbiji, a verujte, ne bi imao ništa protiv. Da Srbija kaže 3 milijarde evra dajemo u sisteme za navodnjavanje i poklanjamo svakome ko ima njivu, ko ima voćnjak, ko ima povrće, evo poklanjamo. Jer te pare će se Srbiji vratiti. Kad neko proizvede više žita, Ivanja, proizvede koji više to proizvode, oni su oduševljeni više ekspo. Paradajza. Znači, čak i ljudi koji nešto rade po selu, oni su oduševljeni što će dati 3000 evra za ekspo. Ljudi ne znaju uopšte šta je ekspo. Imaju mogućnost danas da se informišu. Kada biste vi njih pitali, rekli, evo imate 5 članova domaćinstva, hoćete 15.000 evra da vam država da i da vi sami procenite na šta je pametno potrošiti te pare, pa ljudi bi rekli, je bolje da ja to dobijem, pametnije ću. A čekajte, pod uslovom... Jer to opravdanje što ljudi ne znaju zašto idu njihove pare? A ljudi ne znaju, ne mogu svi sve znati. I većina ljudi... Dobro, ali valjda vode računa o svom budžetu, da li imaju 15.000 evra ili nemaju. Jeste, ali kada bi ti ljudi, kada bi sad čitava Srbija mogla da gleda ovu našu emisiju, verujte da bi onda se brzo promenio odnos ljudi i prema Vučiću... Čitava Srbija može. Danas svi imaju mobilne telefone, pametne, svi imaju YouTube, svi imaju pristup tome, to nije opravdanje. Dobar deo ljudi ima, ali dobar deo ljudi ne gleda. Zato što je 90% ljudi u Srbiji je upućeno na televizije kao način informisanja. Znači, dođe kući, da li ovaj s njive, da li ovaj iz plastenika, da li neko sa posla, dođe kući, to je nažalost ono što svi mi radimo, prvo što uđeš unutra, uzmeš daljinski i uključiš televizor. Veliki broj ljudi gleda samo televizije sa nacionalnom frekvencijom i ove kablovske televizije na telekomu. Znači, njima pare ne treba verovatno ni davati onda, ako su toliko ispravni mozgovi, potrošit će onako bez veze. To je smisao propagande, to je smisao manipulacije. Zar vi mislite da je Vučić dao stotine miliona evra da napravi to što je napravio na medijskoj sceni, da kupi te televizije, da sve stavi pod kontrolu
Je li on to radio slučajno? Je li on to radio što mu to ne treba? Naravno da nije. RTS, evo priča se o otvaranju RTS-a, da malo napravimo digresiju. Zašto je opozicija stavila zahtev, odnosno postavila zahtev, da samo javni medijski servisi se otvore? Zakon o izboru narodnih poslanika, koji se shodno primenjuje na lokalne izbore, ne poznaje, ne koristi termin javni servis. Je li to samo Radio Televizija Vojvodine, Radio Televizija Srbije? Zakon govori o pružaocima medijskih usluga. Pružaoci medijskih usluga nije samo RTS, nisu samo ni televizije sa nacionalnom frekvencijom, nego su sve televizije koje se emituju. I kablovske, i regionalne, i lokalne, svi. Svi štampani mediji, svi elektronski mediji. Tako je zakon definisao pružaoce medijskih usluga i kaže da svi pružaoci medijskih usluga su dužni da informišu građane objektivno, potpuno, nepristrasno i pravovremeno. Svi imaju identičnu obavezu. Zašto onda opozicija sama sebi sužava manevarski prostor? I onda ih forta Bujošević i kaže, evo, pa ne možemo u petak sastanak, nego ćemo u ponedeljak. Pa onda sad idu praznici, bit će 7-8 dana, vi znate da je raspust, imate decu kao ja, dosta ljudi, neko ide u selo, lepo je vreme, neko će u vikendicu, neko će ovde, neko će onde. Neće se o tome ni pričati, pa imamo izbor vlade. Ali evo, završimo sa medijima. Pa imamo građani Vaskrs. Sami da. Biraju da gledaju te medije. U 2024. godini građani mogu... Mnogo njih nema mogućnosti izbora. Ko nema mogućnosti izbora? U 2024. godini. Ja ne znam čoveka koji nema danas pametni telefon, koji ne može da odabere. Većina ljudi danas čak ima i pametne televizore, može na TV-u da gleda YouTube, može da gleda šta god hoće danas. Znači ima veliki izbor ako želi da se informiše i portala, i kanala, i svega i svačega. I dalje građani biraju to. Ljubo, pola ljudi u Beogradu nema alternativu u vidu neke televizije koja nije pod direktnom kontrolom Vučića. A problem je što ove televizije koje se predstavljaju kao slobodne, nisu slobodne. To je samo druga vrsta medalje. Govorimo o Novoj i o N1. Vi znate da je prodato 55% United Media i da se to realizuje u avgustu mesecu. I da će, pa sećate se B92, i ona je bila opoziciona televizija. Pa lepo Veran Matić, parice u džepić, pa polako, dan po dan, nedelja po nedelju, za 2-3 meseca, evo, B92 sa totalna sramota o televiziji. I to je ono što će se desiti i sa ovim televizijama. Jeste vi gledali, taj klip je imao mnogo pregleda sad, ovo što Ivan Ivanović rekao na KTV televiziji. Jeste gledali? Da. On kaže, ljudi, otvoreno rekao čovjek, kaže, nemojte se ložite. United Media i Pink jako lepo sarađuju, i Željko Mitrović, Šolak i Mitrović jako lepo sarađuju. Pa United Media ima Zvezde Granda, ima, ne znam, više tih emisija koje emituje na Pinku. Je li tako? Isto tako Željko Mitrović emituje brdo svojih programa na United Media mreži. 33 miliona evra je United Media platila Željku Mitroviću za njegove kanale koje emituje u svojoj mreži. 33 miliona evra. Znači, oni odlično sarađuju i oni imaju saglasnost po svim bitnim pitanjima. I oko nezavisnosti Kosova i Metohije. Niko tu ne talasa. I ona, primjer, Tiranska deklaracija. Vučić igra na više stolica. Vi ste lepo se setili, Vladimir Đukanović, istaknuti član Srpske napredne stranke, poslanik, član predsedništva, ne znam... Portparol Zvezde, sportski kladionica... Jeste, stručnjak za krečenje lutrije u noćnim satima i tako dalje. Znači, on zadovoljava deo biračkog tela time što Đukanović ide da posmatra referendume za pripajanje tih oblasti Ruskoj federaciji, a onda Vučić ode i potpiše da je Putin ratni zločinac i da je to Ukrajina. Ali šta je tu sad? Da su te televizije zaista opoziciono naoštrene,
Oni bi to iskoristili, pazite kako Vučić godinama govori. Marinika Tepić je potpisala predlog da se izglasa rezolucija. Marinika Tepić se zalaže za nezavisno Kosovo. Što vi ne kažu Vučić potpisao da je Putin ratni zločinac? Vučić potpisao da Putin treba da ide pred Haški tribunal da odgovara za svoje zločine, a zločin protiv mira, vođenje agresivnog rata, to je najteži zločin u međunarodnom pravu. Oni to ne pominju. Znači, oni njemu političku štetu ne prave. Pa evo, zanimljivo je, ima ona emisija 7 na N1. Naslov ove poslednje je bio, kad oni kažu da Vučić ima opoziciju kakva se samo poželjeti može, da mu ništa u državi ne valja, jer kad pogledate, zdravstvo nam ne valja, privreda ne valja, međunarodni ugled nikad gori, šutiraju na svi, vamo donose rezoluciju Srebrenici. Pričaju da on laže. Primaju, tako je, ponižavaju ga javno, primaju Kosovo u Savet Evrope, ništa mu ne valja. On gde god pogleda, oko njega katastrofa. I onda pogleda opoziciju i onda se razneži i kaže svi ste vi moji, jer prešli smo, da kažem, preko tog dela. Ja ne mogu nikakvim racionalnim razlozima objasniti da neko kaže u Beogradu ne izlazimo, ali izlazimo u drugim gradovima. Ili da kaže, pa mi smo dali preporuku, jutro sam slušao Miloša Jovanovića, on kaže ne, ne, ni po koju cenu se u Beogradu ne izlazi, jer ne želi da da legitimitet ovim izborima i to ja se tu donekle slažem. Ali kako onda može da kaže, mi smo dali preporuku da se ne izađe u drugim gradovima, ali pošto smo mi demokratska stranka, dali smo im i mogućnost, kaže, da preuzmu odgovornost. Koja je odgovornost? Pa koga vi znate iz te stranke iz Niša, koga vi znate iz Merošine, koga znate iz Kikinde, koga znate iz bilo kog drugog grada? Koju to odgovornost? Može se, znači, najvažniji stranački organi donose najvažnije odluke. Pitanje izlaska ili neizlaska u Beograd nije donosio gradski odbor DSS, nego rukovodstvo stranke zauzelo taj stav. Isto tako, pazite, to je rukovodstvo svima. Nije rukovodstvo samo za Beograd, da ima neko rukovodstvo tamo. A koje je opravdanje? Pa kaže, u Beogradu je već bila krađa, pa znamo da će se to desiti, a neki misle da kod njih neće se krade. Pa dobro, i to ima logika. Pa zar nije ako bila... Ako je on prebacio glasače iz Merošine u Beograd, da tamo izađe i ostvare bolji rezultat. Zar nije? A ovde će se ponoviti, ali svakako. Ljubo, imali smo pokrajinske izbore. Imali smo parlamentarne izbore. Jel vi hoćete da kažete da je Vučić krao samo na beogradski? Ili je krao svuda? A mnogo je manja kontrola bila van Beograda nego u Beogradu. I ako se nešto postiglo u prethodnom periodu, pa ste dobili tu kontrolu, odnosno treba da dobiju, verovatno je neće ni dobiti, tu kontrolu biračkog spiska. Pa onda eliminišete tu mogućnost i ako se donosi zakon da ko je promenio prebivalište u zadnje godinu dana da ne može da glasa, onda je taj problem eliminisan. Ovde, taj zakon ovde, opet ne važi za ove izbore. Važi apsolutno za ove izbore. Tako. Apsolutno važi za ove izbore. Važi za ove izbore. Kad će se doneti zakon? Treba ga donesu u narednih, ne znam, dve nedelje. Dobro, i kad će izaći u službenom glasniku? Ne, ne, ma izaći odmah, kao što je ovaj sad zakon. 8 dana nakon. Ne, Ljubo, postoji mogućnost u skladu sa zakonom, ja dozvoli sam. I ovaj sad zakon, da bi spojili izbore, mi su razvlačili. I zamislite, napišu u zakonu, ovo zakon stupa na snagu danas, a ovi su ljudi već upisani dan pre u birački spisak. Ne, pazi, ne razumeš. Postoji zakonska mogućnost da zakon stupi na snagu pre 8. dana od dana objavljivanja, ako se utvrdi postojanje javnog interesa za tako nešto. I kada su donosili ovaj zakon, izmene zakona o lokalnim izborima, isto je utvrđen javni interes, pa je zakon stupio ranije na snagu, pa su ti izbori raspisani. Ali nije u tom delu uopšte problem. Ne, ne, jeste problem. 15. maja donesu zakon. Tako je. I zakon stupa na snagu odmah. Danom objavljivanja. Danom objavljivanja. Da li se računa... U zadnji godinu dana. Ko je promenio prebivalište, ne može... Od 15. maja godinu dana prethodnih... Od 15. maja 2024. do 15. maja 2023. Odnosno, svako ko je posle 15. maja 2023. godine promenio prebivalište, može da glasa samo na mestu na kome je prethodno bio prijavljen.
Da li može taj zakon retroaktivno da se provodi? Naravno da može. A šta ćemo onda sa prethodnim izborima? Prethodni izbori su arhivirani, ali drugi problem, što zbog ovakvog ponašanja opozicije, znači šta je Vučić uradio? Mi imamo, da kažem, ajde da govorimo generički, vlast i opoziciju. Ni jedni ni drugi Vučić navodno nije dobio dovoljno glasova da formira vlast, jasno je da taktizira i njegov cilj je da pobedi i da kaže pobedio sam vas i formiram i radim šta god hoću. Ali on rekao, nisam imao dovoljan broj mandata koji želim. Imamo 54, ja hoću da imam 64. I onda je on povukao određene konkretne poteze. Pa je uvukao ove lažne neke opozicione stranke, Milicu Đurđević, pa tu su radikali, pa tu je Stamatović, pa tu je Pera Mika Žika. Pa je uvukao i SPS i rekao nema više apsolutno nikakvog rasipanja glasova, je li tako? S druge strane, opozicija koja je, kako kažu, pobedila, imala je 56 mandata, oni koji se predstavljali kao opozicija, Nestorović, to nesumnjivo nije, oni su rekli, mi ćemo sada da se usitnimo do krajnje granice. Prvo se delimo, jedni izlaze, drugi ne izlaze. Ne, prvo se mi podelio. Prvo Jerković, pa je onda bilo Nestorović. Tako je, potpuni haos. Znači, sve ovo što se dešava ovih prethodnih meseci su najgore moguće poruke za opoziciju. Narod, da bi izašao, narod izlazi kada vidi mogućnost promene. U situaciju gde vama, da ne merimo sad, nek vam pola opozicije ne učestvuje. Pa ako nisu mogli svi zajedno da pobede Vučića, onda je jasno da polovina neće moći da pobedi Vučića. Zašto neko da izađe na izbor? Znači, ti ljudi koji sad idu na izbor se bore samo za sopstvene pozicije. Ni za šta drugo. I sad veliki lider opozicije je Dobrica Veselinović. Mislite da će neko da izađe za to da glasa? Dobro, postoji, on ima svoje glasače. Ima li ih jako malo. Zato bi bilo poštenije. Dovoljno. Zato bi dobro, dovoljno da da legitimitet Vučiću. Pa dovoljno Vučiću, dovoljno i Dobrici. Pa eto, tako, otprilike tako kao što kažete. Da se namire svi. I Vuk pa siti ovce na brojište. Tako je, zašto niko... Pa ja mislim da je tu, kad to kažete, siti. Ja mislim da je to osnovni problem. Kada je njihova egzistencija, da ne upotrebim neki teži izraz, kada je njihova lična korist bila u pitanju, oni su se skupili i napravili dve koalicije da izađu na izbore, da uzmu mandate i da dobijaju sad velike pare. Znate, organizacija koja ima 20 mandata dobija 120.000 evra mesečno. To su ogromne pare, to je na godišnjem nivou 1.440.000 evra, 1.500.000 evra. Imajući u vidu da će biti rebalans budžeta, pa će to malo i povećati, verovatno i preko toga. Narednih godina će se povećavati budžeti, znači oni će 7-8 miliona evra profitirati. I oni su sad siti, oni su sad zadovoljni. I zato se oni ne bore za Beograd. Jer da je njima interes Beograđana na prvom mestu, pa oni onda ne bi sad razmišljali o ovome i onome. Nego bi rekli, ajde da vidimo šta možemo da uradimo, da budemo još jači i da nakon dve pobede, oni tvrde da je bila pobede 22. i 23. nakon kojih nismo mogli da izvršimo smenu vlasti, znači Pirove pobede, Jalove pobede, kako god hoćete da ih nazovete, ajde da vidimo šta treba da uradimo, da pobedimo na način koji će omogućiti smenu vlasti. I kako je moguće da oni koji ne mogu zajedno u Beogradu, mogu zajedno, evo, napravili koaliciju, ne znam, u Kikindi, napravili u Šidu. Pa zajedno ide i DSS i Liga socijaldemokrata i demokratska... Znači, potpuno... Znate, zajedno idu Levijatan i Narodni pokret Miki Aleksić? Ne, to nisam... Potpredsednica Narodnog pokreta iz Levijatana. Eto. To mi je znači... najčudnije. Znate da su pomirili vakseri i antivakseri? Pa video sam da Jovana Stojković, koja je Narodnu stranku nazivala AstraZeneca Narodna stranka. Do pre nekoliko meseci. Oni sad idu zajedno. Narodna stranka je pred izbore 17. decembra, tako je, emitovala film u kome govori o lažnoj opoziciji i obskurnim opozicionim predstavnicima. Znači, prvi
lik koga prikazuje Jovana Stojković. I sad oni... Ne, mislim je prvi Šešelj, onda Jovana. Ne, prva Jovana. Prva Jovana. Prva Jovana. Prva Jovana. Eto, toliko... Ja ne znam. Ja sam po prirodi iskren čovjek. I sve što govorim, govorim krajnje iskreno. U politici pretvorila se, ja bih rekao da ovo sad liči bukvalno na kupleraj. I da ovo liči, politička scena naša liči na orgije. Gde opšti svako sa svakim, nema nikakvih ograničenja, ni šta jesi, ni šta ne. Znači, ko koga dovati, s koje strane ga dovati, potpuno sve jedno. I da jedino o čemu razmišljaju o zadovoljavanju svojih ličnih interesa ili nagona u tom trenutku i ne zanima ih šta će sutra da se dogodi. Ja kad razmišljam o izborima, ja pre svega razmišljam koje su posledice. Mi smo napravili dogovor sa nekim grupama građana i ojačali smo u poslednjem periodu, imali smo problem na prethodnim izborima kad su nas onim overivačima zezali, nisu hteli da daju i tako dalje, nismo izašli. Ja naravno nisam želeo da ponovo dođem u tu situaciju. Mi smo intenzivno radili na jačanju i širenju infrastrukture. I napravili smo sa ozbiljnim ljudima dogovor da se podržimo međusobno na lokalu, na gradu i tako dalje. Vidjet ćete da će biti lepih iznenađenja u narednom periodu kada je naš pokret u pitanju. Ali onda dođete do toga da vidite da pobeda nije moguća. I da bi izlazak na izbore značio davanje legitimiteta nečemu za što unapred znamo da ne može da se završi pobeda. Pa koji je onda smisao? Koja je razlika da li ćemo imati 5 mandata ili 7 mandata u gradu koji ne donose ni neka značajna finansijska sredstva, koja vam manje više ništa posebno ne donose. Nema prenosa Skupštine grada, nema ovoga, nema onoga. Znači, možete imati nekoliko opozicionih odbornika. Mene čudi da još neko ne razmišlja na način da kaže, ja se uvek trudim da uradim ono što je u tom trenutku najgore za Vučićev režim. Da li ovde najgore je bojkot ipak njemu, zbog rušenja legitimiteta? Da li ipak to njemu najveći problem što parlamentarne stranke, sad to nije ni mali broj stranaka, Stranka slobode i pravde Dragana Đilasa, Demokratska stranka Srbije Miloša Jovanovića, POKS ne učestvuje, Pokret Srce Zdravka Ponoša. Kako ne učestvuju? Svi oni učestvuju. Ne, govorim za beogradski izbor. Da li je to njemu, da li će zbog toga morati i zbog tačke 24 o sporazumu o pridruživanju sa Evropskom unijom morati da ponovi beogradski izbor? Da ja vama uzvratim jednim kontrapitanje. Kako je moguće da te stranke se pozivaju na unutar stranačku demokratiju, pa Bože moj, ne idu u Beogradu ili idu u svim drugim gradovima? I kako je moguće da oni kažu ovde ćemo pobediti, a onda nećemo? Prvu stvar koju moramo da raščistimo, da ovi beogradski izbori su po prirodi stvari najvažniji. Zato što su održavani nekoliko puta umeđu vremena. Vi niste imali vanredne izbore u Novom Sadu, ni u Nišu, ni u bilo kojoj drugoj opštini 2022. Imali ste ih samo u Beogradu. Pa ste imali sad ponovo zahtev, prvo je zahtev opozicije bio samo da se ponove beogradski izbori. Znam ali na šta da izaću, ako je on upisao toliko ljudi. Ali, ne, dozvoli. To je glasanje, nisu izbori. Dozvoli. Znači, sve oči su uprte u Beograd. Ovakav haos u Beogradu snižava u velikoj meri ili u potpunosti čak eliminiš šanse opozicije da pobegne bilo gde drugo. Ajde da razgovaramo ko je u ovakvoj konstelaciji snaga. Da li je najverovatniji scenarij da opozicija posle 2. juna nigde ne formira vlast? Jesu nas ubeđivali dobija opozicija u Kragujevcu? Jel pobedila? Nije. Jesu nas ubeđivali dobija opozicija u Kraljevu? Jel pobedila? Nije. Ali opet se tamo, ali vi mislite da se nije kralo kod Barte Gašića u njegovom Zabranu, u Kruševcu? Naravno da jeste. Niko ne traži tamo ponavljanje pod ovih izbora. Šta je zanimljivo? Gde god je Vučić pobedio,
tu ne traže ponavljanje potpisa, ovih izbora. Ni na pokrajini, ni u Republici, ni u bilo kom drugom gradu. Kažu, Vučić je izgubio u Beogradu i jedino se tu ponavlja izbor. Pa zato što je najviše tu ljudi dovuko. Ma ko to kaže? Ko vama garantuje da nije i po drugim gradovima? Kakva je mogućnost kontrole? Pa ne može jednog te istog na pet gradova. Pa ne može istog, ali oni imaju, pa održano je 64 lokalne samouprave. Ima više nego dovoljno prostora da prebacuje ljude odavde tamo. Više nego dovoljno prostora. I zar mislite da nešto što je rađeno u Beogradu neće biti rađeno u Novom Sadu? Koja je to logika? Pošten Vučić u Novom Sadu i Nišu, a nije u Beogradu. Nemamo baš neograničen broj ljudi koji može prebaci. Ja nisam rekao da ima neograničen, ali pitanje je, znači suština je... On može ljudi iz ove 64 opštine gde su održani izbori, iz ostalih ne može. Može. Može, zato što ima... Da što tamo opozicija izlazi. Ne, ne, zato što ima, evo i do toga ćemo doći, ima mnogo opština u kojima će on ubedljivo i siguran je da će ubedljivo pobediti i gde može da priušti sebi da jedan broj ljudi prebaci u neku drugu opštinu. Oni imaju veoma dobro pregled gde koliko glasova osvaje. I u krajnjoj liniji republički izbori su im za to poslužili. I tu gde uzima 60 ili 65%, može bez ikakvih problema da prebaci značajan broj birača. Značajan broj birača. I druga stvar, ajde da vidimo koliko će biti gradova i opština gde neće biti opozicije, gde neće biti opozicionih lista. Ili će biti jedna. Veliki broj. Zato što je opozicija dozvolila da od raspisivanja izbora, što je bilo, mislim, 2. marta, da su raspisani 2. ili 3. ili tako? 2. valjda? Tako. Nebitno, dan gore dole. Evo, mesec dana se pregovaralo. Pa je kao donet zakon o izmeni zakona o lokalnim izborima. Pa se sad opet pregovara i troši se vreme. Oni jedu, kao skakavci naše živote i naše vreme. O tom drugom zakonu, kad će biti donet? Nedelju dana pred izbore. Pa se odlagao taj sastanak sa RTS-om. Oni kažu, pa pratimo mi na televiziji, nema potrebe se sastajemo, kaže, znamo mi šta oni misli. Kad uzemo sad ovih 10 dana raspusta i praznika koje i veliki broj ljudi spaja, gde neće biti kampanje, koliko dana ostaje za kampanju? 20 dana. Pa manje čak. Čak i manje, ali eto neke 20 dana. 18. Od čega prvih 5-6 dana imate za skupljanje potpisa. Samo 5-6 dana. Biće veoma mali broj lista. I ovo što je traženo da se objedine izbori, ajde da vidimo da li možemo složimo oko toga, pošto kažemo da jedan i drugi merimo po tome šta je najgore za Vučića. Meni je isto to onako ozbiljno merimo. Da li bi bilo bolje da opozicija zaista razmišlja o pobedi i da gađa pobedu u Beogradu? Ja da sam neko ko može da donese tu odluku, ja bih rekao, ne, nema nikakvog spajanja. Odlično. Idemo prvo na izbore u Beogradu, pa kad vas pobedimo ovde, onda na talasu te pobede ideš i gaziš i u drugim opštinama i gradovima i dobijaš. Znači, odmah skače elan, odmah ljudi kažu, ej, pobeđeno u Beogradu, srušen Vučić u Beogradu, ajmo gazi u Nišu, gazi u Novom Sadu, u svim drugim opštinama širom Srbije. To govorite ako su razdvojeni izbori. Ali ako su razdvojeni izbori, on ima mogućnost ljude širom Srbije da dovede u Beograd i da ne može opozicija ga pobedi nikad. Jer on je spreman da dovede, kao što možemo da vidimo, koliko god mu bude trebalo ljudi, ima da izmisle novi broj nula, iako to ne postoji ni u jednoj ulici. Ima da stavi u jedan stan 90 ljudi, iako stan ima 30 kvadrata. Na sve je spreman. Samo jedno podsjećanje. Tako da je to nemoguća misija na taj način. Samo jedno podsjećanje. Ana Brnabić i Vučić su odmah prihvatili ove prva dva uslova, a to je otvaranje RTS-a i kontrola biračkog spiska. Ako dobijete kontrolu biračkog spiska, onda je apsurdno više pričati o prebacivanju birača. A to prebacivanje birača ljudi nije ni bilo tog obima da bi na taj način uticao. Jer on nešto potpisao. Ko? Pa Vučić. Ili su samo usmeno prihvatili? Vučić ne potpisuje ništa. Pa. Dakle, govorim da bi taktički mnogo bolje bilo. To im Vučić na ovaj način, kako oni traže, dati neće nikad.
Vučić, ja sam ubeđen, neće nikad uraditi ništa što bi dovelo, znači čime će on dovesti do gubitka... Pa, stvari neće dati nikad kontrolu biračkog spiska, medije i polubrata Andreja. To su tri stvari koje on sigurno neće dati, da. Pogotovo ne bez ozbiljnog pritiska. Jeste, ali je njegov, pazite, nije naš problem Vučić. Vučić je predvidiv. I Vučić radi ono što Vučić radi. Vučić lako menja, ali ćud nikada. I od njega ne možete poštenje ni očekivati, od njega očekujete i prevaru i lopovluk i krađu, to je potpuno normalno kad je on u pitanju i izvesno. Ono na šta mi možemo da utičemo, to je opozicija. Da vidimo da mu opozicija ne ide na ruku. Jer dolazimo do toga da kakva god šansa da se otvori, opozicija na jedan maestralan način to sve poništi, sve te šanse, i uradi ono što je onemogućava da pobedi. A ko je rekao da nema prebacivanja glasova prvi, glasača? Rekao je Dobrica Veselinović 10 dana pred izbore, on je rekao da nema fantomskih birača, pa on će sad biti kandidat za gradonačelnika. Ne, a gde je trenutno? E, i to je zanimljivo. Pazite, privremeni organ grada Beograda niko ne spominje. Tako je. Već, da je i opozicija deo vlasti. Evo, ko je jedini spomenuo? Jedini ja. Ja sam držao konferenciju za štampu, na dan kada je bilo 150 dana, 5 meseci od formiranja privremenog organa. Za tih 5 meseci privremeni organ je potrošio 700 miliona evra. To su ogromne pare. Budžet grada Beograda je 1.800.000.000 evra. Za 2023. Do 31. marta je režim u Beogradu je bio privremeno finansiranje. Jer zakon kaže, zakon o budžetu, da ako ne donese lokalna samouprava budžet do kraja godine kako mora, znači 2023. donese za 2024. onda se donosi odluka o privremenom finansiranju. I privremeno finansiranje traje najduže 3 meseca. 31. marta je to isteklo. Pazite, danas je 29. april. Prošlo je mesec dana. Po zakonu ne može se potrošiti ni jedan jedini dinar. Beograd nema budžet. Ne postoji. E sad, zanimljivo je da je privremeni organ po zakonu sabira nadležnosti Skupštine grada, Gradskog veća i gradonačelnika. Ali je kolektivni organ. 5 članova. 2 iz opozicije, 3 iz vlasti. I svi imaju jednaka prava, osim u delu kada se zakazuju sednice. Šta je zanimljivo? Da su sve odluke privremenog organa donete jednoglasno. Znači da glasaju i Vladimir Obradović iz SSP-a i Dobrica Veselinović iz Zeleno-levog fronta. I Šapić zajedno. Da. I Šapić i Nikodijević i taj peti nije ovaj prepoznatljiv, ne sećam se ni kako se zove, nije ni bitan toliko. E sad, koji je motiv opozicije da glasa za sve predloge vlasti? Oni kažu, pa oni spajaju neke tačke dnevnog reda, pa mi za jedno jesmo, za drugo nismo, pa onda glasamo za sve. Koji je njihov učinak? Evo, sada je već 6 meseci od kako traje privremeni organ i bit će još 2-3 meseca sigurno. Šta su oni uradili za to vreme? Koju su aferu otkrili? Koji su koruptivni ugovor izneli? Pazite, oni nikoga, koliko su ljudi primili? On ne rade apsolutno ništa. Zašto sede u privremenom organu? Ako ti je već učinak nula, onda je bolje da izađeš, da ne daješ legitimitet Vučiću. Onda ćemo dati i tu i na izborima. Naravno. Ti isti ljudi izlaze na izbori i ti isti ljudi tvrde da nema prebacivanja glasača. Tako je. I niko ne postavlja... Da li biste pozvali onda možda... opoziciju koja izlazi da u zadnjem trenutku odustanu od kandidature, da povuku ili da jednostavno pozovu svoje glasače da i oni bojkotuju. Čak i ove stranke koje su se prijavile za izbore. Posledice poraza 2. juna su katastrofalne. Zato što je uvek Beograd apostrofiran kao prvi korak ka rušenju republičkog režima Aleksandra Vučića. A to je najvažnije. Pazite, Beograd je jedna lokalna samouprava. Republika je mesto na kome Vučić pravi najveću štetu. Znači, ne može se on sa funkcije gradonačelnika ili Šapić odreći Kosova i Metohije, ne može potpisati deklaraciju u Tirani, ne može nas zadužiti još 30 milijardi evra. Znači, Vučića treba što pre skinuti na Republici, ali je problem
da ako sad deo opozicije izađe, a drugi deo ne izađe, onda će i Vučić i stranci koji ga podržavaju, jer Vučić je i dalje kandidat Zapada. On je kandidat Evropske unije i kandidat Amerike. Vi ste videli Christopher Hill, ljudi, pa to nikad nije bilo. Vama ambasador Amerike sedi na kolegijumu Narodne skupštine. Poslovnik o radu Narodne skupštine definiše kolegijum kao organ i kaže kolegijum Narodne skupštine čine predsednik Narodne skupštine, potpredsednici i šefovi poslaničkih grupa. Nema Christophera Hilla. I vama onda dođe Christopher Hill i kaže... Kako je ušao? Pa, kako je ušao? Ušao je, verovatno je šutnuo nogom vrata i ušao. Šta, nema obezbeđenja skupštine? On je pravi predsednik, pa ima, verovatno su rekli, dobar dan, gospodine predsedniče, izvolite ovuda. Kad budu bili svi pohapšeni redom. Ali, zamislite, u isto to vreme, vas prozapadna opozicija ubeđuje da je Srbija ruska gubernija. Pa jesmo li mi svi kompletno potpuno poludeli? Zamislite da je ruski ambasador koji... Da li ste ove ljude pozvali da ipak prekinu taj izlazak na izbore i da odustanu od toga? Ove koje izlazi. Ja bih njih pozvao da ili garantuju pobedu na beogradskim izborima, ali evo ako mogu da kažem. Znači oni pričaju o tome da su oni izabrali borbu, da oni imaju značajne šanse da pobede. Ja te šanse ne vidim, ne vidim ni minimalne šanse, ako pola opozicije, to smo rekli, ne izlazi, ja ne vidim ni minimalnu šansu. Vučić će zadržati broj glasova koji ima, pašće izlaznost na nekih možda 42%, sada su takve procene, 40-42%, i on sa istim brojem glasova koje dobije u decembru, on dobija apsolutnu vlast u mandatima. Dakle, to je neki scenarij koji je jasno. Znači, ja bih njih pozvao da ili garantuju pobedu ili da nestanu sa političke scene. I kažemo, evo, pošto ste toliko sigurni u svoju pobedu, evo, vi se obavežite narodu da ćete nakon izbora, ako ne pobedite 2. juna u Beogradu i ne formirate vlast, da ćete podneti ostavke i na mandate u Republičkoj skupštini i da ćete onda nestati sa političke scene. Jer mi nemamo vremena da neko vežba na nama, mi smo neki pokusni kunići ovde, da svaki idiot kaže, ej, pa ja sam mislio, ili mi smo verovali. Šta meni briga šta veruje Pavle Grbović, Dobrica Veselinović ili bilo ko drugi od tih ljudi koji izlazi. Ali šta je zanimljivo? Oni grčevito se drže svojih fotelja u Republičkoj skupštini. I jedni i drugi. I kažu, pa to nam je ipak nekakva govornica. To nije nikakva govornica. Pozicija je napustila i bojkotovala 2020. godine, zašto to nije bila nikakva govornica. I sad ste dobili Anu Brnabić, koja će biti još bahatija, još bezobraznija, nego što je bio... A teško može Orlića da... Ja vam garantujem. Ja vam garantujem da će biti gore. Zašto? Zato što je svaki sledeći predsednik Skupštine i Srpske napredne stranke bio sve gori. I oni će taj tempo održati. Pogledajte sad način na koji se ophode i njihovi poslanici, i onaj Bulatović, i Kena. Pa Kena mora sad se dokazuje. Sticane generacijama koje nas upozoravaju da ovaj koji je poslednji preleteo mora da bude najgori da bi se dokazao. U prvom redu. Tako je, pa pogledajte Milenka Jovanova. Pogledajte Bakareca. To sve ljudi iz DSS. Znači oni moraju sada da se dokazuju. Ja sam potpuno siguran da će Ana Brnabić biti gora od svih njih i potpuno sam siguran da će Skupština, kada prođe ovih nekoliko sednica, da će biti gora nego što je ikada bila. Ne znam da li ste gledali sad kad je donošen ovaj zakon. Pa prvo kad su napravili dogovor, onda izađe Ana Brnabić pa kaže ovo je jedan predivan presedan, konačno radim u nekom drugom tonu, bitno je da smo se saglasili, jer budućnost Srbije je najbitnija. Pa potpišu zajednički taj predlog zakona. Potpisala i Demokratska stranka, i Zeleno-Levi, i Miki Aleksić, i Grbović, i Parandilović, svi potpišu. Dođe do sednice i vi bi sad očekivali tu neki mirniji ton, je li tako, malo pristojniji obraćaj. Kako je bilo? Pakao. Rasturo ih i Milenko Jovanov. Ja moram da kažem da, nažalost, ali čak i u nekim trenucima
bio duhovit. Jave se ovi iz opozicije, nešto kritikuju, a on posle toga izvadi papir i kaže, zbog građana, samo da znate, i ovaj je potpisao, i on će da glasa za ovaj zakon. Pa ono je tragikomedija. Tragikomedija, zaista. Nadamo se će u narednom periodu biti više komedije, manje ove tragedije, ali koliko vidimo ove izbore, po svemu sudeći, bit će velika tragedija, zato što u gradu gde on ima najmanju podršku, opstaće na vlasti bar još neko vreme dok se ti izbori ne budu ponovili, u što sam duboko ubeđen da će zbog ovoga bojkota morati da ponovi to regularno. Koliko je velika, moguće. Evo još to da dodam. Velika je razlika da li na izbore izlaze samo ove očigledno fantomske liste, a takva će biti i lista Gajića, i Jovane Stojković, i Žujović, i Petar Đurić. Za mene su to, ja valjda imam pravo na svoje mišljenje, za mene su to apsolutno fantomske liste. A ovo jedan od 5 miliona? Pa da su oni pravi? Pa naravno da nisu, vi znate nekoga, to je Nemanja Petrović, TV Liga, vaš kolega, youtuber, bivši radikal i tako dalje. Kako im se zove, treća organizacija je Preporod, rođeni brat Sime Simonović. Iz Grodske, Dragoljuba Simonovića, koji je zapalio kuću Milanu Jovanoviću. Pa sad one izlaze kao ritam grada. Ludilo. A jeste ludilo, potpuno ludilo. I sad neko treba mi ubede da ti ljudi zaista skupljaju potpise. Oni već imaju i odštampane, na primjer, Jovana i Gajić već imaju odštampane plakate. Ko će lepi to? Će lepi Pavle Bihali, stari koalicijni partner, će lepi Stamatović, će lepi Vuk Jeremić kad se vrati iz Ujedinjenih nacija, ako se vrati, ako ne ostane tamo kao ambasador ili nešto slično. Ono ovo što radi, svakako ne radi besplatno. Će lepi Radulović, s kojim je bila na onim prethodnim izborima. Znači, kad kažu Šarović napada opoziciju, ja ne napadam, ja upozoravam. Tako ste i zavetnike napadali. Kao što sam, a ne, ja sam upozoravao, kao i vi što ste upozoravali. Jer ove stvari su sad očigledne. Vi imate ljude koji se prelivaju iz koalicije u koaliciju. I nije ova prethodna koalicija bila pre 20 godina. Pa da više niko ne zna, ljudi, bila je pre 2-3 meseca. I sad ako vi kažete nešto što je očigledno, upozoravate narod na očiglednu prevaru, onda kažu, je viš, on je ljubomoran. Pa našta budem ljubomoran? Ja sam teo da budem kod Vučića, ja bi bio, ja ne bi morao gluvim podguznu buvu ko Mica Zavetnica. Znači ja sam taj koji je izabrao da tamo ne bude. Iako bi mi bilo mnogo lukrativnije da budem tamo. Znači, ja sam taj koji je izabrao da živi ono što propagira i ono što propoveda, a ne da živi na jedan način, a da priča nešto drugo. Oni tvrde da će im to doneti 7 godina sreće. Pa, verovatno. Ja koliko čujem, Vučić je poprilično izdašan prema tim listama, tako da sad zavisi kako ko živi, nekome 7, nekome manje. Znate, neki će biti angažovani ponovo na nekim narednim izborima. Nekima je to jedini cilj da pređu 1%, da uzmu pare od države. To nisu male pare. Za republičke izbore to je bilo neki 350-400 hiljada evra. To dobro dođe. Pa sve to su ozbiljne pare. To stranke koje nemaju troškove, nemaju organizaciju, nemaju infrastrukturu, nemaju kancelariju, nemaju na šta troši. Znači, bukvalno to je tašna mašna. Uzmemo lovu, posle toga opet ajde na RTS, ajde na Happy, ajde na Kurir, ajde na Informer. To nije normalno. Šarović, hvala puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama najlepše. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Nemanja Šarović. Do sledećeg viđenja, svako dobro.